I pozdrav ljudi moji dobri, dobrodošli u novi video. Evo, nekoliko dana nije bilo online PES-a, a ja sam se nešto uželeo pravo da vam kažem. Pa, ajde da odigramo jednu partiju. Okej. Okay. Idemo na Bayern, pošto nisam skoro igrao i nije bilo nekih velikih predloga. Bar one komentare što sam vidio, ako neki komentar nisam vidio, ja se izvinjavam, ali ono što sam vidio nije bilo nekih predloga, tako da ništa, ovo ne čačkamo i idemo, čekamo protivnika. O, evo ga protivnik. Ajmo te, tere on. Ne sjećam se da sam igrao protiv ovog lika. Ne deluje mi ime poznato. I Bayern protiv Bayerna, u pičku mater. Ne znam što to PES dozvoljava uopšte. To čim je isti tim, trebao bi da... Ovog puta sam ja crveni Bayern. Ajde, Lewandowski, ustaj, ne muti se ko baba neka. E, jebate sneg, druže. Tako si ti, druže, pajser. I motam na drugu stranu, ali nije učitno na vreme, jebem li ti mamu u pičku. A ovo je faul, a on mene kad napravi u sandvič nikom ništa, a?
Okreni se samo jednom onako kako ja hoću, molim. Ne tražim više ništa. Gnabri, jebem li ti mamu ja u pičku, znaš šta radiš to? Šta radiš, Lewandowski, jesi normalan? Kako je jebeno igrati ovako Bayern protiv Bayerna, ej. Poznaju se igrači, brate. Jao, i kako volim ove ovakve što ovde se proseravaju. Falu bre, sudija bre, idi bre u pičku materi. Jebi ga, druže. Izvini. Dao si mi municiju, šta da ti kažem. Jebi ga. Zajebava si ispred svog gola i kad izgubi loptu, to je to. Jebi ga. Samo mi nisu jasni ljudi koji igraju PES. Brate, zašto ne igraš ko što se igra fudbal u stvarnom životu? Uopšte mi nisu jasni ljudi, majke mi moje. Šta izmišljaš toplu vodu, bre? Gde si video da se u stvarnom životu neko zajebava ispred svog gola? Vraća golmanu, dodaje se s golmanom. Dobro, ovo je već neznanje, ovo vraćanje, ovako je neznanje. Ovo nije bila zajebancija sad. Što je preskoči, levo? A Miller brže to malo. Kaka sam ja kretene. Što napuni do kraja Radovane, brat? Uđi, baš bila lepa akcija. You need me, don't leave me. Ne
Ne sećam se, ali mislim da ovaj lik nije imao šut u okvir gola, uopšte bi sad. Više ima vremena onda preokrene da me pobedi, ali... S ovakvom igrom teško. Rekao bi da je početnik, žešći. E jevi ga levi. Što je skrenuo taj korak, pogled kaka lopta. Pogled kaka lopta, da li je moguće Lewandowski? Samo da si sačekao jednu desetinku. Ovo je bio gol po vratu. E jebi se Milene, znaš? Kakav je to pas bio, brat? A ne može, druže, to tako, zakon fizike ne dozvoljava da prođeš tako. Au, druže, koliko sreće imaš. A jebi ga Lewandowski, brate, mili. Znači šanse, šutevi, sve, ali na kraju i dalje je 1-0. Jebem ti mamu, pičku i golmana i šanse promašene. To je tako i u stvarnom životu. Jebi ga, raspucaš se, raspucaš i ovaj napravi jednu kontru i ili te dobije ili ti uzme bod. You need me, don't leave me. O tome pričam, evo. On meni nije prekinuo slavlje malo pre, pa neću ni ja njemu. Leo, jeba ću ti mater, budiš ti mi još jedan tako skočio da me uplašiš. Pička ti bre materina. Skoči mi Leo na ruku, uplaši me jebo. Verovatno se čudi što pričam sam. Znači ja mislim da on imao jedan šut u okru. Jebi ga. Sad on prekida, sad se već iznervirao, jebi. You need me, don't leave me. Dobro ljudi moji, šta da vam kažem, hvala vam na gledanju,
bio je ovo PES posle nekog da, nekoliko dana, udario Bayern na Bayern. Ovde se najbolje, kad je skoro isti tim, najbolje se vidi ko je... Sisice jedna mala. Najbolje se vidi ko je bolji, tako da. Evo ti lopta, druže. Igraj se s njom. Hvala vam na gledanju. Ako vam se svidio video, znate sve. Ako nije, Bože moj, šta da radim. Hvala vam još jednom na gledanju. Budite dobri. Čuvajte se, ostanite zdravi, ja vas pozdravljam puno i vidimo se u nekom sledećem videu. Do tada, još jednom pozdrav i ćao.